Nešto sam propustila. Propustila si mi reći istinu. Rekao si joj. Naravno da sam je rekao kad tvoj plan nema nikakvog smisla. Niti nju možeš zaštititi, niti imaš ikakve dokaze. Ti si čitavo vrijeme radila budalu od mene. Kao prvo i osnovno, ja nikome ne dugujem nikakva objašnjenja. Ti si dobio svoju priliku i prokockao si je. A što se tebi tiče, moja ponuda i dalje stoji. Ali to ću riješiti s tobom, a ne s tvojim mužem. Ajmo, Valentija. A ti se sad gubi iz ovih stopa. Jel me čuješ? Ne mogu, žao mi je. Čuo si je. Doviđenja.